ali je prirodno i logično da se držimo takozvane velike koalicije, a to je u ovom momentu u Srbiji očigledno, ali svejedno, dakle, mi očekujemo da će to biti koalicija između SNS-a i Socijalističke partije Srbije, što bi bilo logično. Dakle, dve su činjenice koje mi želimo da večeras budu prenete javnosti. Mi smo zadovoljni podrškom koju u ovom momentu uživa Socijalistička partija Srbije, koalicija okupljena oko nas, očito na nivou Republike Srbije. Tu mislim pre svega na PUPS i na Jedinstvenu Srbiju, ali i na naše koalicijne partnere iz Saveza vojvođanskih Mađara i Udruženja Krajišnika. I s obzirom da kad saberete glasove onih partija koje čine republičku vlast, očigledno je da ona politika koju danas vodi Vlada Republike Srbije ima većinsku podršku u biračkom telu Srbije, nesumnjivo.